Dobro jutro, Srbijo. Evo nas ponovo u studiju. Nastavljamo naš jutarnji program. Ovoga jutra sa nama je gospodin Petar Žebeljan, pisac, sabor junaka, preci naši oslobodioci iz vremena prvog i drugog srpskog ustanka. Petre, prva promocija vaše knjige. Dobro jutro i dobrodošli. Da, knjiga je izašla u Laguni i hvala ovoj izdavačkoj kući, najvećoj praktično izdavačkoj kući u Srbiji, koja je pokazala razumevanje za ovakav jedan, čini bi se, zanimljiv poduhvat izdavački i književni, istorijski. Tako da je to prilika da, pošto je ovo prva prilika, da se kaže o ovoj knjizi nešto. Ja bih rekao da je, čini bi se, knjiga dobro došla zato što je sve više ljudi, a poglavito mladih koji slabo znaju šta se to događalo u našoj prošlosti, a ovo je vreme ograničeno prvi i drugi srpski ustanak. Taj mladi svet danas, ono što malo napamirčuje... Ljudi ne znaju ko su te ličnosti. Pa ne znaju, zato sam i... Arsenije Gagović, Ahimadi Masira Pive, Jakov Nenadović, primorani su da uče, Milenko Stojković. A ranije su izlazile knjige gde su bili ti junaci i priče o njima. Danas toga nema, da. Evo, čuvene Megdanđi, Jova Kursova, je li tako? Braća Grujović. Evo, i ova kursa Megdanđi je zatočenik. Da, zatočnik. Zatočnik. Da, to znači onaj koji zamenjuje nekoga u dvoboju. Evo, Guslarović, znači, evo, Čučuk Stana. Ona je legendarna žena, prva heroina naša, bila je žena Hajduk Veljka, onda je, posle njegove smrti je, bila žena Rigi od Fere, jel? Ne, Jorgaća. Jorgaća. Kapetara Jorgaća, grčkog ustanika Keteriste. I koji je završio u rumunskom nekom manastiru, kao što je naš Stevan Sidjelić odleteo u vazduh, tako je i taj Jorgać odleteo. Sa svim svoj 400 boraca njegovi su tu izginuli. A ona je potom bila nešto po Srbiji, bila i čak i u Bečkereku, pa tamo je prosio jedan trgovac, međutim ona je rekla, ako se uopšte bude ponovo udavala, udaću se samo za junaka. Tako, ja sam bila za junakom, rekla i ako se još koji put uzudajem, opet ću poći samo za junaka, što je i uradila i tada se tako udala za Đorđa Jorgaća. Ali Hajduk Veljko se jedino Čučuk Stana je plašio. Hajduk Veljko, pa... Čekaj, ona je bila njegova gazdarica. Jeste, da, ali tu je bila i ova Stanka, njegova snaha, Milucinova žena. Interesantno je, na primjer, ova. Svi koji uzmu knjigu u ruku kaže Hajduk Veljko. Ja kažem da, ali Hajduk Veljko je poginuo 1813. godine u Negotinu, a ovo je uradio Uroš Knežević prema liku njegovog brata Milutina. Čekaj, on je Hajduk Veljka po bratu slikao? Da, po bratu, da. Tako da ličili su, oni savremenici su govorili kako su oni ličili. Ima jedna zanimljiva priča o silom Megdanđija tu u knjizi, gde je zbog bolesti Veljko nije mogao da izađe na Megda nekom Turčinu u Negotinsko polje, zato što ga tresla groznica. I onda je sticajem okolnosti se njegov brat Milutin tu isakao kao pa ko će da ode tom Turčinu ako ti ne možeš? A on kaže ti, Milutine, ovaj se sledi onako... Šta će, sad će, ali i on krene na taj, pošto je bio mlad, verovatno, jedno 17-18 godina, nije imao nikakvih iskustava na Megdanima i uplašio se silno, a ovaj ga je instruirao do detalja, ko je kušlja, kako će ići, da li sa desne strane. Sada, ko je najveći junak bio? Tog doba. U prvosrpskom ustanku? Da. Karađorđe, ja mislim da je. On je čovjek bio pre, govorilo se da je ubio i oca i brata. Jeste. Brata obesio. Brata obesio. Naredio da se obesio. A Zmaj od Noćaja, Stojan Čupić? On je isto da pobačio i podrilju, bio izuzetan. Čovek koji je imao oklop na sebi i kacigu neku. I on je kada je jedan od Turaka navalio na jednog popa luku Lazarevića da ga poseče i Boga bi pluka bi mogao da izgubi glavu, da nije bilo Zmaja od Noćaja koji je prišao i topuzinom raspalio Turčina i smrskao mu glavu. Janko Kazić je također bio junak sa Kosmaja. I on je stravično, tragično poginuo. Hteo je da zaštiti jednog starog Turčina koji je zaostao i za svojom vojskom i
hteo je da ga nekako, pošto je bio star čovjek, da mu oproste. Međutim, on se u jednom trenutku okrenuo i Turčin je izvadio pištolj i ubio ga tu. Jedan od dveh junaka je bio Rudničanin, Arsenije Loma, ja sam Milanovčan, i o njemu se... I on je tragično poginuo. Kako je on poginuo? On je tako što su... Pratio je neke Turke iz Rudničkog grada za Užice i išli su, kiša je padala i on je navukao kabanicu preko glave. Za nje on je išao napred, vodio ih da provede ove Turke sa ženama, sa decom do Užica, odnosno do nekog mesta, do nekog raskršća. A ovaj Tokatlić, nekakav Turčin iz Rudnika, je iskoristio priliku da izvadi malu pušku i s leđa Arsena Lomu udari na mesto ga rani. Ali nekad su izlazile priče iz prvog i drugog srpskog ustanka, pa su onda došli novi narodni heroji, partizani, pa jedno vreme se nije o tome govorilo. Evo sad ponovo je interesovanje za... Evo i ovde lepo sve piše, kaže, Srbija je mala zemlja u kojoj su živeli veliki ljudi. Sećanja na njih čuvaju se u dragocenim pisanim dokumentima i književnim delima, ali i u bogatom narodnom stvaralaštvu, posebno u epskim pesmama. Međutim, generacije koje dolaze sve ređe posežu za tim izvorima, a oni nam pružaju dragocenu nauku o tome kako kroz život valja uspravno ići i svojim delanjem biti odgovoran prema onima koji uz nas stasavaju ili će doći posle nas, otuda i knjiga Sabor junaka. Evo, prva promocija knjige. Hvala vam što ste bili naš gost i što ste na ovaj način... Samo da kažem, to je deo teksta koji sam ja na uvodu napisao da bih uveo čitaoce u tu knjigu. Hvala vam najlepše. Hvala vama.